minimum sat vremena na biranje garderobe, sređivanje kose, šminka, ako tebe 15 minuta, kako? Ja ne volim da provodim mnogo vremena u sređivanju, kad idem negde, ja to brzo odradim i tako, jednostavno ne volim nešto ni da šopingujem, ovo mi treba, ja praktično kupujem, znači kupujem samo što mi treba. Znači nisi klasično žensko? Nisam, možda sam polomuško, šalim se. Danas si u veoma seksi haljini, jeste sve zatvoreno, ali sve nekako onako puca. Pa možda puca. Malo sam se popravila, možda puca. Šalim se, hvala. Hvala. Jel te Ivan video? Ivan je trenutno u Rusiji. Snima, ali on će vam pričati o tome, neću ja. Dobro, pa zato možeš tako seksi da izađeš bez nekog komentara, jel on ljubomoran kada se tako pojavi? On nije klasičan Balkanac. Šta znači biti klasičan Balkanac? Pa ono, znaš, kad žena izađe iz kuće, nemoj to ti je mnogo kratko, to ti je mnogo otvoreno, ne. Nedavno ste pričali da ste spremni za drugo djete. Kako bi se ti našla, na primjer, snašla sa jednim malim dečakom? Pa ne znam šta da vam kažem, meni je toliko neprijatno više da pričam na tu temu, jer to su stvarno neke intimne stvari koje su samo između mene i mog supruga i to toliko se više provlače po novinama, pa onda izvuku naslov iz nekog konteksta, pa napišu radimo na bebi, što ja u životu nisam rekla, nikada ne bih upotrebila tako prost izraz. I onda sam odlučila stvarno više na tu temu da ne pričam, znači kad se bude desilo svi ćete saznati.